To je bilo u drugom svjetskom ratu. To se desilo tako, pa jedan tam kaže, oj Hitleru, kaže, mrki vuče, razbojniče i hajduče. Uzalud se boriš, znojiš, znaš ti sada pred kim stojiš. Nisu ovo čuj kopile, buržoaske zemlje gnjile. Nema ovdje, ovdje nema sabotera, ovo je zemlja proletera. Eto, to je to što tad si mi rekao, pa došao si da to snimiš, a ja sam zaboravio. A ima ova druga, a od babe Mari, ne znaš što je. Nisi to od babe Mari. Baba Mara sedi i sluša radio aparat. I kaže, ovo je malo, mogu smo sedeš, duže će malo staviti. Ajde, sjed. Ne moram, ja mogu. Kaže, baba Mara, ovaj radio, radivo je dobio moje. Šta to moje uše čuju, veliš Rusi napreduju. I već brzi kozak jaše preko slavne zemlje naše. Oj, radio, sprava fina, ako bude to istina, peći ću ti kavu pravu, dajem glavu. A ako si me prevario, stvari smeđa, prebit ću ti štapom leđa. Radio se uplašio, bit će boja, bit će bune, pa se baba Mari kune. Jes, vjere mi, draga bako, što god rekao, sve je tako. Kunem ti se svojim glasom, eno kozak jaše kasom, pravo grad u Beogradu. Skoči baka, starca zove, odmah evo djeda Jove, kad je čuo šta je novo. Brzo skoči stari Jova, proli suze, gusle uze, skupiše se brzo ljudi, dok ovako čiča gudi. Oj, Rusijo, mila mati, ko ti smije na put stati? Ti fašiste grdno lemaš i slobodu svima spremaš. Eto, to ti je to što sam ti ja setio se, ja nisam ti ovo do sad ja pričao. Eto, ako ti to nešto... Čestitam. A? Čestitam. A to mi meni čestitaš. Ti to, ej, ono što si mi intervjuisao, rekao si poznata ličnost, da ona ju poređuje. Ja bi to, da i to snimiš, da ja bi to htio nekako da ja vidim. Šta sam ja to ispričao tebi? Sve o sebi. Može. Važi. Može.